Zdravo svima! U narednim videima ću vam pokazati kako da napravite ove prelepe šoljice za espresso kafu, male tacne koje idu uz njih i to bez korišćenja grnčarskog kola, kao i mini šoljice koje su dobre na primjer za grejanu rakiju, a sve sa teksturom pčelinjeg saća. Pa da pređemo na video. Parče gline za modelovanje razvucite oklagijom, laganim pritiskom i ravnomerno, ponavljajući u više pravca. Dodatno izravnajte glinu, na primjer starom platnom karticom. Ja sam isekla željeni oblik od papira da bi lakše isekla glinu, što radim sa malo dužom iglom. Ova tekstura koju otiskujem je zapravo silikonski podmetač kupljen u kineskoj radnji. Vi možete koristiti i nešto drugo. Ivice sečem pod uglom od 45 stepeni da bi ih lakše spojila. Za lepljenje koristim istu glinu razmućenu u vodi. Ovo će biti dno šoljice, pa laganim pritiskom pravim malu krivinu. Ovo je jedna mini šoljica. Sada pravim drške. Thank you.
Da biste ih lakše zalepili, sačekajte oko 1 sat da se predmet malo stegne, što ja nisam sad uradila, pa se zato malo vitopere pri pritisku dok ih lepim. Ovaj deo dodajem da izbegnem pojavu šupljine kod spoja drške i šoljice, kao i da bi bila stabilnija. Evo ih napravljene, a na kraju bi trebalo da izgledaju ovako. Pogledajte kako pravim tacnu u narednom videu.